Dobar dan svima, hajde da odigramo jednu rapid partiju na 10 minuta. Igraću E4. I ovde sad ako uspem da pobedim, dakle prelazim 2050 rating. Znači igram u neku pirče koja će igram ovu sa lova C2, igram sad odmah G4. Kineska varijanta. Igrat ću odmah i G5. I sad recimo lova C3. Moram da štitim ovog pešaka. Skakač F3, pošto je još jednom sada napadnut. Uzmem i to. Sad ako uzmem naravno damom. I dama jede G5 ne ide zato što ide dama jede H8. Uzet ću ovo svakako. I možda mogu odmah H4. Sad nisam siguran da li igrati dama D4 odmah. Možda i mogu dama D4. Sa nekom idejom velike rokade odmah. Ovdje verujem da sam bolji. Dama E7. Sad tu je možda neka ideja da igra dama E5. Sad ja možda mogu da igram odmah skakač D5. Jer onda na potez dama E5. Mogu i da uzmem na C7. I hajde to i da uradim, skakač D5. Znači na ovaj ovako neki potez možda odmah uzmem na C7, jer prosto onda sam ovde napravio i slabog pešaka, a čak neću ni uzimati odmah damu. Vraća se nazad. Ništa, hajde F4 odmah. Ovde moram biti puno bolji, samo što hoću li konvertovati, ne znam. Mogu odmah da igram H5. Jer prosto ovo sad igra na jedan gol, ja sam uspeo da naguram pešake, a protivnik mi je tu u problemu nekom. Ja mogu se vratiti na C3 zato što je ovaj čuvan od strane skakača. E sad, ako odigra C6, ja mogu da igram skakač F6. Sad je to dosta ozbiljna pretnja. Ja ovde moram biti u potpuno dobijenoj poziciji trenutno. Samo kad gledam ove figure, ovaj lovac ne radi ništa, ovaj top ne radi ništa. Da bi se uopšte spojili topovi i dama pomerila, treba odigrati nekoliko poteza, što je neverovatno. Ovde sad imamo situaciju potez potencijalno skakač F6, što mogu da odigram.
sad samo gledam, na skakač f6 može da uzme dama, jede f6. Tu bih svakako uzeo damom iz razloga što kad uzme ovo sa šahom da ne napada i... A na skakač f6 može recimo da igra kralj g7, onda je ovo dupli šah i u sljedećem potezu je mat. A na skakač f6 ako kralj h8, onda opet imam ovdje šah, ali onda na taj šah ima šta? F6. Što na kraju nije uopšte sjajno, jer ovdje preti da uzme. Ali šta imam? Imam skakač F6, znači ajde, jedino što vredi razmatrati je kralj H8. Šta ja tu mogu sad najbolje da uradim? Ako ništa drugo, mogu se vratiti uvijek na D5. Tako da, to je sad nije loša stvar, zato što na kralj H8 mogu se uvijek vratiti na D5. Tako da nije zgorek to pokušati. Odigrati. E sad, tu možda imam i ovaj međupotez HG. Ali, sad je problem, zato što onda ide šah šeh. Mada, da, to je sad jako interesantno. Ja recimo uzem ovo. Šah tu. Ja dođem tu. Ako uzme damu, top 1 h7 je mat. Ovdje sad vredi potrošiti 2 minuta sigurno, znači imam više mogućnosti, imam jednu skakač d5 pa da ulazim u te neke stvari koje mi se ne dopadaju, imam čak i skakač jede h7, što je primamljiv potez. Ako uzme kralj h7, hg6, znači ovo je jedna varijanta, uzem skakač h7, ako uzme to, hg6 šah. Kralj g6, ne vidim što tu puno imam, hg6 mi je zanimljiv potez. Kralj d2, hajde probam hg6, nema veze, zabava nije, neka partija, rating. Znači na skakač je d2, moram kralj d2. Jer na kralj b1 bi ovo bilo sa šahom, ali sad ako bi ovo uzeo, top 1 h7 je mat, to je poenta. I sad meni delo da je ovdje crni izgubljen, znači da možda dama jede f6 i jedini potez. A mislim i tu je mat nakon toga. Tako da ovdje je vjerovatno sada šta god je igrao, najviše mat u 2. To pokazuje koliko ova pirčevka nezgodna za igrati. Inače ovako nije nezanimljivo, ali prosto vi uzmete, možete da spremite 100 nekih varijanti i da vam protivnik igra 101. Ja mislim će predati ovdje. Ali eto, mislim... Ima vremena. Da, predaje. Jednostavno, evo, prešao sam 2050, hajde da vidimo game review. Evo, još jedna partija sa... Dobra partija s moje strane, hajde da vidimo šta je moglo bolje. Dakle, idemo ovo neko standardno otvaranje, g4, skakač c6,
Nepreciznost, G5 je isto tako izgleda mala nepreciznost, ali dobro. Nakon lova C3, E5, skakač F3, skakač jade D4, greška, kaže, this ignores an opportunity to develop a rook of its starting square. Kaže da je ovo u principu ignorisanje toga da se top može pomeriti sa svog startnog položaja. Pretpostavljam da se mislilo na rokadu ovde. Da. Nakon ovog uzimanja, sada pravljenja rokade, jednostavno ovde je sad već velika prednost. H4, A6, dama D4, kralj G8, velika rokada, dama E7, skakač D5, dama D8, F4, H5. To kažem, ovo je sad već igranje na jednom kraju terena. Skakač F6 i H1 G6, kaže ovo je znači mat u 4. Uzimanje, kralj D2 i ovde je protivnik predao, prosto zaista deluje da je ovaj napad je zaista sad i pokazano neodbranjiv. Ništa, toliko za ovaj video snimak. Na kraju pobeda u 21. potezu i prešao sam 2050 ratinga u ovom standardnom tempu na Chess.comu.